Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan naš Tutora podcast. Ja sam Goran Manasijević. Pre nego što vam najavim gosta, htio bih da vam kažem da je naš kurs engleskog jezika putem Memo tehnika i Mapa uma gotov. Koga interesuje, možete pogledati na našem YouTube kanalu animirane videe koji pokazuju kako izgleda naš kurs engleskog jezika, koji nije svakidašnji. Ukoliko želite da nas kontaktirate, možete putem maila koji vidite ovde ili na našoj Instagram stranici putem poruka da nas kontaktirate. Tako da, eto, ne bih da dužim, svakako pogledajte kome je to potrebno, neka nas kontaktira i da sazna uslove kako funkcioniše taj naš kurs engleskog jezika. A sada da vam predstavim našeg današnjeg gosta. Naš današnji gost je... Desi Kućo! E, brate, znači, kad sam bio klinac, Čale se stalno javljao, Desi Kućo stara. Se sećaš toga? Oni su imali to old school, imali su Desi Kućo stara. Mi smo ga onda skratili. Ne, ne, može da ispoštujemo nešto, da ne promenimo. Mora kraćenje, brate. Gorane! Reci, brate, znači, ali bazi, kad sam uopšte imao želju da te pozovem i od samog starta uporan sam bio maksimalno, stalno sam razmišljao o tome, da, brate, čovjek je potpuno, ali ja mislim da kad si snimao taj klip o moru, uopšte nisi razmišljao da će da... Ne, ma kakvi, bre, to je to ali to je neverovatno, izvini što te prekinem. Ništa. Morao sam da ti uletim jer to je hiljaditi put da se dogodi da nešto tako uradim, ovo je smokiša, da nešto tako uradim da ispadne skroz slučajno. Pa kao i, recimo... Tebi je cijel život slučajno. Aj, jel, razumiješ? Ko gore? Jel, moguće, buraz, jel, ono... Evo, buraz, znači, na toj fori, ne znam, mislim, ajde, neću sada pričam, ali zaradio si na majicama, na svemu, brate. Ali vidi, na što je suština, što je ta fora meni, ono, i čak i glupa, jer mi je bila interesantna pre 10 godina, kad je to bilo, razumiješ, kad smo mi bili babuni. Babuni, da. I onda mi je to gorane bilo, znači, nisam uopšte očekivao da se upecalo uopšte kod ljudi. Kao meni je to... Čekaj samo da namestim ovaj kabel. Ma da. Nema vesi. Bilo mi je to ekstra, a druga stvar, evo, moram priznati kako sam ja tebe upoznao. Ajde tako da nazovem, brad. Znači, naravno, algoritam izbacio Ljubi Čiku i ja kao, dobro, ajde, palim. I kreći ono tvoje sa onom kosicom. Čečenka ljuta, brate. I ja kažem, dobro, ajde, znaš, jer ti kratak bio taj uvod, taj upaljač mi je bio okej. I onda kreće Zika, kreće ta špica koja mi je bila do ja. Čekaj da vidim. I onda kreće tvoj sleng gde ja posle, ne znam, treće, četvrte rečenice polako krećem za miš i na X, brate, razumeš. I če, ajde, znaš, ja sam lik koji generalno... znaš, kad krenem da gledam, na primjer, neku seriju ili neki film, ja sam u fazonu, ovo mi je sranje, ali ajde mu dam još malo šans. E, bila je ta varijanta, da, dam još malo šans. I vidiš kraj klipa, ja ovako sedim, raš ono, kakav miš, brate, ne ništa, i vrištim od smeha, da, razumiješ, ono, i kao dobro. I bio sam kao, okej, ajde, super je lik, sve je cool, ajde, dobro, nema veze, tu sam sad nešto morao da montiram, nije ni bitno, i nemam pojma, došao sam kući, sad ti pričam, ono, sutradan, nemam, pogledao sam još par klipova. I onda sam nekako počeo da razmišljam o tebi. I sad, pošto jebi ga, imam 37 godina... Počeo da razmišljam, bata o meni. No gay priča. I vidi, i nekako počeo sam da razmišljam u tom smeru šta ovaj čovjek hoće. Znaš, nemaš malo godina, znaš, ono, pojavljuješ se tu i kao, brate, i onda počinje da mi se otvara, ono, čakra, brate, ono, ali to tako da nazovem. I shvatam da ti, brate, imaš mnogo dublju priču i da uopšte nije tvoj YouTube kanal, uopšte nije neka, da kažemo, zajebancija, da si ti, to je sad moja vizija, sad ćeš da me razuveriš ako sam pogrešio, da si ti tim nekim početnim klipovima hteo da privučeš ljude, kažem ti, to je moja vizija, da privučeš ljude na tu tvoju zanimljivu priču koju generalno imaš i tu harizmu koju imaš, a da onda probaš da utičeš na njih na pozitivni način. Jer tvoji sad, na primjer, klipovi su Ada Bojana, pozivaš ljude na jedan zdrav život, na prave vrednosti, znaš, i to je što tebe stavlja u rang ozbiljnih tema, na primjer. Pa dobro, znaš šta je fora, okej, ali vidiš, tačno to, jer gledaš i svoje percepcije, nekog svoje perspektive, tačnije, si me posmatrala, zapravo, opet je to sve bilo slučajno. Slučajno, da. Nikakav plan nisam imao, razumiješ, kao sad, ajde, okej, ja ću kao sad da ih privučem, nego... Onda nisi normalan. Go with the flow, brate, razumiješ, to je neki put što kaže moja buduća supruga, znaš, jebote, ono, ti si non stop go with the flow, razumiješ, trebalo bi ja tako, jer ona je ono, šljaker, radnik, planer, disciplina, razumiješ, i to preopterećuje neka čoveka, razumiješ. A
ja sam kreativi, ono, da. A ja sam ono go with the flow i to nekad možda bude i sranje, razumeš, ono, ne, delom si kao i neozbiljan, ali ako uzme, umeš to da hendluješ, onda je, brate, do jaja, jer, znaš, ono, to je i neka puka sreća i nemam... Ne znam. Znaš. Ja ne bih, ne znam. Znaš kako, kada neko posmatra tebe, znaš, evo meni, moje prvo pitanje je si ti dečko normalan. Znaš, u pozitivnom smislu, zato što, brate, ti svega čega si se uhvatio, joj. Ali vidi, realno došlo je, znaš, da li se to tebi, ono, da li to tebi leglo ili nije leglo, znaš, ne znam, sad sam se, kad sam se pripremao, ja sam skapirao da je tebi, na primjer, ti lokalni izbori su mnogo legli. U smislu, bilo je dobra zajebancija, ali već je ono, posle toga i, posle, i predsjednički, to je već bilo onako... A znaš šta je fora, legli su mi predsjednički izbori, ja sam osjetio da to treba da uradim, ali sve nakon toga mi nije leglo, kapiraš? E to, da, posljedica. Pa, posljedica, e, to je ono, znači, jer ja uvek sam išao ono što se kaže srcem, retko kad glavom, znaš. I onda je dolazilo do toga da kad, znaš, kao srce se zasiti, kad dobije ono što je htjelo, onda, znaš, treba kao i glava da se uključi, kao i sve, za sve u životu. I onda kad treba glava da se uključi, da li je trebalo to da uradiš? Mislim, okej, okay, trebalo je, ali da li možda ispratiš priču? Da li si svestan da si ušao u nešto gde ne pripadaš? Okej, okay, svaka ti čast što si to uradio, kao aj sad, brate, ispoštuj priču do kraja, razumeš? I onda sam ja, nakon tih predsjedničkih izbora, zapravo krenuo na lokalne beogradske izbore, znajući da je katastrofa i tad sam najviše psihički najebao, ali sam rekao sebi, aj sad, brate, ga izguraj do kraja, kapiraš. Da li je to pogrešno bilo ili nije, ali mislim da je dobro uticalo na mene, iako mi je mnogo loše bilo, burad, znaš, koliko mi je loše bilo. I kompletna situacija, ali sam rekao sebi, brate, izguraj ga, ko ti jebe mater sad, jesi hteo, ajmo idemo sad do kraja. Razumiješ? Tako da sam od tog momenta krenuo malo više da kao i sad za YouTube, znači ja sam krenuo da ga rokam i u jednom trenutku sam bio fazono, ok, aj, dojaja mi ovo bilo, aj sad nešto drugo da radim. Čekaj bre, buraz, nije u redu, ne možeš to, brate. Ne možeš sad to da radiš, razumiješ? I onda sam nastavio, ok, pali su pregledi, niti sam se razočarao, bilo je moment kad sam bio fazono, jebate, ili moguće, ali sam shvatio, ok, nekome više nije interesantno, to ostala je neka grupa ljudi, ali ajde ispoštuj. Ja sad redovno, brate, kačem klipove sa entuzijazmom. Meni je lepo, a u jednom trenutku... To. Znaš, jer to je to, okej, okay, možda ja ne želim da budem youtuber, ali si krenuo mnogo jako, ba to, ljudi su se isprimali, ispoštuj priču, brate, budi korektan. I onda u celom tom procesu mog razmišljenja šta i kako, zapravo sam krenuo da kroz taj YouTube kanal... Govorim o svojim problemima, o svojim rešenjima, o svojim sukobima koji su, brate, ono, univerzalni. To se svima događa što se meni dešava, razumeš? Dobro, nemaš sve, ali... Dobro, ne, a mi ja pričam o osnovi. Da, naravno, ali pričam o nekoj osnovi, o životu, o problemima. Znaš, da. Ono koje mi generalno kao generacija, gore-dole 10 godina, nebitno, isti je đavo. I onda kroz taj neki moj proces odrastanja mojih problema, svega toga, ja sam kao krenuo da... Ja im to uvijek kažem, ne želim da vam držim predavanje, volim samo ovako ko brat. Ja kad krenem u nešto i vidim da je dobro, ja govorim o tome kao da sam već došao do kraja, ali napomenem, ljudi, ja nisam ni blizu toga o čemu pričam, nego sam u procesu, do jaja je, probajte i vi, kapiraš. Ne znam, znaš šta, meni je stvarno fascinantno, evo ja sam, eto, koliko već godinu i po dana u ovoj priči i stvarno kažem, meni ovo, znaš ono, nekako jebote što nije ovo bilo ranije. Znaš, nekako, baš se osjećam dobro, osjećam se komotno, pogotovo što sam ti rekao, ja sam finansijski neovisan, da ja sad ne moram da uopšte živim od ovoga i radim ovo iz čistog entuzijazma. Ali nekako, stvarno vidim i po priči, znači ne samo po tome šta neko priča na YouTube-u, nego, znaš, mi smo mala zajednica. Tako evo, pogledaj, neovlašćeni, ti, Vučina, ja, znamo se, brate, tako razumeš je, tako me, tako znamo je. Se još masu ljudi tako tu, je, tu je Kvarc, znaš, tu je masu ljudi koji se mi poznajemo međusobno, jer smo mala zajednica i ti, brate, onda shvatiš da svi ti ljudi koje poznaješ, koji rade sličan posao, brate, oni stvarno imaju želju da promene nešto, jest, znaš, i videli su da je to kanal koji će ne samo upravo danas, to, nego i u budućnosti upravo moći da promeni nešto, i onda ti pogledaš, aha, znaš, sad, evo ja to gledam s neke opet šire slike, znaš, čovjek nije uspeo da možda promeni nešto na lokalnoj Mladenburgu, nije uspeo predsjednički izbor, on, brate, sada,
za 2-3 godine možda ima takav uticaj da može da promeni neke te stvari. Već se događaju stvari. Znaš koliko sam poruka imao, pogotovo nakon... Nakon priče o anksioznosti i svemu tome, koliko sam poruka imao i baš sam se oduševio što su ljudi shvatili to ozbiljno i što gde sam ja zapravo shvatio da mnogi ljudi nisu ni znali da imaju anksioznost. Ja prvi nisam znao jer moja devojka je imala to. Ja ne bih ni prepoznao to da nisam imao nju, ona se borila s tim, bori se i dalje, super je sad sve. Da. Ja sam s njom prolazio kroz te procese. Tako da mi je drago što je, eto, barem ta neka zdrava priča imala uticaj na ljude. Mnoge ljudi su mi se javili, slao sam im broj i kod psihoterapeuta, javili su se da su išli, da su krenuli da rade na sebi, krenuli su ljudi da se otvaraju, da pričaju o toj temi. Tako da, postoji uticaj. Kako ne, i mnogo mi je drago zbog toga. Baš mi je drago, pogotovo što, to je to, ako si iole normalna bata, i želiš da iskoristiš taj tvoj auditorijum, tu tvoju, u stvari, populaciju, moć, da nešto dobro pokažeš drugima, kreneš da pričaš o tome, ne moraš ni da držiš predavanje, čisto otvaraš se, znaš, ono, da pokažeš ljudima da i mi koji smo s ove strane, da, smo isto, brate, isto smo ko oni, razumeš, ono, treba se poistovetimo, tako da mislim da je to obaveza svih nas. Jebe mu mater, možda je teška. Možda mi malo nismo u vinklu, jer volimo da se snimamo. Ali ima i toga isto. Da, okay, da, to je ta crta, razumeš? Čak da. Evo ja Vuk, recimo, Vukela, razumeš? Ja njemu kažem, Batara, svaka tebi čast, razumeš? On je u situaciji da upali kameru kad god i da krene da priča. Meni to fali, brate. Meni je mnogo drago što on to ima, razumeš? Mislim je to samo stvar treninga, ali slažem se, on ima. Ima tu crtu. Druga stvar je to što je on disciplinovan. To je tek posebna priča. On je vojnik ozbiljan, bata je ozbiljan vojnik, razumeš? Psihopata, ja ga zovem psihopata, klasičan psihopata. Da. Razumeš? Ali, to je to. Imamo tu crtu da možemo, volimo i hoćemo da se pa snimimo. Da ti kažem, ne znam, eto, bio mi je sad, snimio sam i ovog iz Radioaktivnog komarca, nekako njega sam namjerno hteo da pokažem ljudima zato što kontra. Njegov tako. Lik tako i je. Njegov uopšte ti ne možeš da povežeš da on to radi. Tako je. Razumeš me? Ja, i baš sam sa njim pričao koliko je njemu trebalo da prevaziđe to, ali dobro, on sad ima tu i drugu neku crtu preduzetničke linije u porodici, pa je zato on to prelomio. Ali ti, i to kad pogledaš, to svi mi imamo. Da, imaš Čaleta i neovlašćen isto. Ja nemam više Čaleta. Dobro, ne, mislim, izvini. Pa da ne, kažem, imao si... To je naš crni humor, brate, mlade muški. Imao si Čaleta koji isto bio preduzetnik. Tako je, tako je. Imaš tu crtu koju si gledao od kuće i onda je nama potpuno to sve normalno. Nego, nešto sam teo ti kažem, sad te svoje posmatram, brate, mnogo si debio na kameri nego uživo. Znači, majke mi, brate. Da, brate. To je, brate, slušaj sad ovo. Kao gledam se ovom, kao, gde sam, bre, deblju? Slušaj, šta je najjača priča, brate? Predsjednički izbor i to, ja sam osušen bio, druže. Znači, išao sam i na infuziji da se diže malo, razumiješ? Ne, pa naš, ko je to ludilo? Ja sam imao tipa 87 kila. 87 kila sam imao druž u prvoj godini gimnazije. Posle toga sam imao 99 kila kokana, razumeš? Ja sam 87 kila, ono... Na televiziji kao izgledam veće, razumeš. I kad sretnem ljude neke, oni su u fazonu, a u brate, ja sam mislio da ti imaš 2 metra i to. Kao ono Marko Kraljević, kao 3 metra visok Karađorđe. To su te priče. Naš, percepcija je totalno druga kad vidiš nekog na kameru. Ne, ali znaš kako sad, stvarno sam potpuno, naš, mislim, nije to sad mnogo, ali stvarno vidjeti su ne, u faci, naš, moguće i zbog frizuricu, kad si imao pogotovo ono šubarica, čečenkicu, brate, ali znaš da je opet puštam, brate, da. Opet puštam čečenkicu. Ajde kad sam već kod kose, brate, kad si počeo puštaš dugu kosu? Brate, još kod dete, ja se rodio s dugom kosom. Majke mi moje. Dugu kosu sam imao kao beba. Kad sam izašao iz keve. Keve mi? Izašao iz keve, keve. Ne, stvarno, dugu kosicu sam imao, brate. I ko klinaca furo, drugo su mislili da sam devojčica. Bio sam lepko lutka, majke. I dalje si ne dobro. Ne, daleko no bilo. No homo, ali. Ne, daleko bilo, dagestanac, klasičan sad. Ali stvarno, kad sam bio dete, bio sam mnogo lepi. Svi skuštao mi je lepa devojčica. Uvijek sam furo onu He-Man frizuru. Prince Valiant, razumeš, posle sam koklinac, ono, Metallica, duga kosa, i onda Čirokana, posle sam se šišao na Marinac, i onda sam opet pustio ono što si imao za izbor. Tako da sam uvijek furao kosijanu. Da. Uvijek kosijanu. Ali planiraš sad da puštiš? Brate, mislim da da. Da. Moram da se nateram, brate, hoću. Dobro, pa to je potrebno 2-2,5, a? Tako, otprilike. Taj fazon. Samo onaj taj Dagestan, Kazakstan prelaz, taj od 4 mjeseca. Ja nisam to mogao. Ja sam puštao dotle i nisam mogao više. Matori, pustim, brate, i kao to je taj period. Pustim, razumeš? I, brate,
Prebacim ga, razumiješ, jošišem se. Da, da, najgori je taj period prebaciti. Treba, to treba samo, znaš, kad se presu... A to traje otprilike pola godine da ga prebaciš, nije mali period, pa znaš. Pa nije mali period, brate, nije da. Mali period. Ali koga boli dupe, brate, ono, šta sa, ko da ja jurim neke pičke, imam trenu. To je na, tačno, da. Da, ono, se kao ja tu... Mada pogrešno, brate, ja gledam sad moju ženu, brate, ona i lakira nokte i ovo i ono i čupa se pičke materine, a mi kao, znaš, ništa. Sačuvaj Bož. Dobro, ima ona fora, nas je Bog stvorio lepe, a njima dao šminku, taj fazon. Sačuvaj me Bož. Šta sam tijela da te pitam dalje? Reci mi, da li sada s ove distance, ajde sad, ovaj, da li uopšte možeš da povučeš paralelu odakle si toliki ludak pozitivno, naravno? Pa, brate, znaš šta, postoji ta priča da, pošto mi Ćale baš bio ono legenda urbana, mladenburška, stvarno, ono, stara škola, baš, znaš koji old school, retko poštovan lik, baš ono, prvi kafeđe i te fore, Dule, desni kroše i to, znaš. I, i kad se burazer moj rodio, okej, sve to bilo slavlje i to, i kad sam se ja rodio, matori, to je ono priča neka iz tog nekog kafića što je držao 90-ih, kao Vuk je... Okej, okay, kao ono, umetnik je kao dete luta i to, znaš, vide se kao da će biti neki umetnik, ali ovaj mali će nam jebati kevu svima, razumiješ? Mator je predosetio, jer stvarno sam nešto kod dete, brate, bio blesav uvek, znaš, ali nisam bio kao bezobrazno blesav, ja sam uvijek bio lepo vaspitano dete, ali sam bio baš ono, znaš, nemam pojma, skačemo sa zgrade. To je ta kontradiktornost u tvom, i to je najviše mene plašilo u ovom intervju, znaš, zato što ako uđem sa tobom u preozbiljnu stvar, to ćemo previše da uozbiljimo i to je bez veze. Da, ali ako uđeš u previše zajebancije, zato što si ti bukvalno kontradiktoran lik. Da, ono, je totalno uvek kontradiktoran. Ali vidi, znaš šta je fora? Fora je u tome što, na primjer, to sam i primetio u mnogim intervjuima, ljudi, pogotovo na primjer na onom radiju, gde si gostao, on stalno vikala, ozbiljan, kao da te vuče u tu ozbiljnost, da, razumeš me? A u stvari, naš, retko ko može da skapira da si ti... Znaš, to sam ja, na primjer, kroz tvoj YouTube video. Tvoju ozbiljnost u tom nekom smislu daješ jasnu poruku na način koji je možda prikladniji za neku absolutno, mlađu populaciju. Absolutno. Razumeš me? Ali ti hoću reći, baš me to najviše plašilo u tom našem razgovoru, zato što treba napraviti tu granicu koju ti u svom životu si napravio, jer živiš sad sa sobom, razumeš? Ali je meni teško, jer ja sam pretežno ozbiljan lik, razumeš? Da, taj faza, i ne, ne možete, pa da, i uopšte sam nezanimljiv. Ali znaš što je fora, brate, što sam ja ozbiljan lik, majke mi znam, moja, naša... ali ipak imaš... Ma okej, okay, to, naravno, ne sad isi kao da. Ja sam ultra ozbiljan. I druga stvar da preciziramo, nisi ti neozbiljan. Samo jednostavno imaš, kako to se kaže, tu neku zabavljačku liniju koja tebi... Ne znam nikako da si, ne mogu da nađem reč, ali ne znam da li me razumeš. Drugačije ljudi malo i umeju da percipi... Znaš, ono, mene su, recimo, posle tih izbora, naš, kao, ljudi zvali i sretali, aj, ko dođe, se zebam u Leskovca. To, druže, da. Ja se ne znam. Čijem, brate, okay, se imam iz blame, brate. Tu, da, naš, brate, mi da. Tu jedemo govna, zezamo se i to je to, znaš, ono, kao, znaš, ti si za stand-up. Ja nisam za stand-up, nisam ja taj tip. Okej, imam ja minute kad nas ima 20-ak, ono, i kad krenem da bacam spiku. Ali za tu spiku je, recimo, klempavi moj veća priča. On je jedač govana. On kad ima više ljudi, on drži slovo. A ja stojim sa strane i samo vrištim od smeha, znaš. I dobacuješ. Da, i dobacujem, bravo. Ja dobacujem i to je to. A ljudi su totalno shvatili kontrast. Ja idem sad, zajebam se Gastos fazon. Da. Nemam ništa proti Gastos, mogu dobar lik. Nego kapiraš, on je taj zajebant. Kao. I ljudi su onda mislili da kao ja, znaš, kao, samo se zajebam. Brate, si lud, bre, ja ono... Bre, čekaj, kako, Srđan se zove Klempavi, je li tako? Ne, Stefan, izvin. Stefan. Nam da je... Može, Srđan. Ja i Srđan. Ja i Srđan, da. Ne, na zašto? Zato što, primjer, potpuno sam se pronašao u toj priči, zato što, na primjer, nas petorica kad blejimo i kad krene neka... Svako doda nešto i to ispadne straobalno. Znaš, sad kad bi to neko snimao, neko bi rekao, pa to ovo je do jaja, ajde pravite nešto. A u stvari svako od nas ponosuje bilo... Taj fazan. I onda sam skapirao da su sve ideje tako krenule kod vas. Apsolutno, tako znači, ono, imaš pet kreće, ludaka, brate. Potpuno slučajno spojeni, bre. To su retkosti, bre. Znaš, kao, nikad nismo ni scenarij upisali, ni, to nije postojalo. Jer kao... Ja mislim da mi s tim ne bismo mogli funkcionišu. Znaš, kao ubaciti nas u bilo kakvu vrstu kalupa. Da. Što nekad i treba, brate. Mislim, profesionalnost je to, okej. Okay. A druže, znaš, kao, pogubimo se. Znaš, mi smo ono baš freestyle. Da. Ne znam, ja sam, na primjer, već razmišljio o tome, tim kalupima i svemu tome, onda sam shvatio da u suštini... je to pogrešan izraz. Znaš, možda bi bilo dobro da se uspostave određena pravila.
koja treba da se dogovori neko da kaže, e, ovo su neka pravila o kojima treba da vodimo računa, a onda mi između tih pravila možemo malo da ih rušimo, malo ne, ali u suštini kao da imamo svest o tome, znaš. Jer, na primjer, imao sam prilike da pričam sa nekim ljudima koji se bave dramaturgijom, znaš, i onda oni su mi malo pričali o tome kako to sve funkcioniše, znaš, zašto tebi u 35. minutu kreće pik filma i tako dalje, da je to neka psihologija. Nauka, e, brate. I onda on meni kaže, znaš, ti tu imaš u stvaranju bilo kog dela, imaš, bate, ozbiljnu kreativu, znaš. I to mnogo ozbiljnije od bilo čega što si ti zamislio. Samo postoje neka pravila, tako ne je. Kalupi, ali ta pravila oko kojih trebaš ti da vodiš računa i onda ti oko toga, razumeš, svesan si tih pravila, imaš tu autocenzuru, da li ćeš da ih kršiš, nećeš, ali, znaš, ono, sada ne dajmo to. Naravno, slažem se da pravila mora postoje generalno, mislim, nema... Da. Nema šta, da zamisli, nema pravila. Dobro, da. Realno. A dobro, ja sam više mislio na ovu kreativnu priču. Nebitno, da. Pravilo da. Je pravilo, brate, kapiraš? I ti za, jer ako pustiš neko da ima potpunu slobodu, to nekad možda ode u pogrešnom smeru, razumeš ono? Da možda bude i degutantno i da, znaš. Tako da, slažem se da, verovatno smo mi čak i negde i znali da dokle šta kako je. Retko kad smo mi ispadali, recimo, eto u toj kampanji, ja nikad niko nisam vređao. Nijednog kandidata nisam vređao, kapiraš ono, jer sam imao negde tu vrstu pravila da ja nisam taj tip, kapiraš, ja sam se sprdao i sve to, okej, ali nikad nisam ništa ružno ni o kome rekao. Tako da, naš ono, kroz svu tu kao ludačku sprdnju, ispao sam i fin. Da. Naš. A Keva, ajde da se vratimo o tome, politici ćemo posebno. Kakva je politika. Keva, brate? Keva je legenda, brate. Keva je legenda. Šta si nje pokupio, brate? Ne, na šta je fora? Pa, popi brate, vode, ajde, brate. Pokupio se neke stvari juče iz Mladenburga. Keva je legenda. Jer ovaj, izuzetno jaka žena, onako, taj neki nordijski mentalitet, aha, razumeš? I ovaj, znaš, ona je Slovakinja i to je to, pedantnost, tačnost i ima taj karakter neki i sve u lice, brate. Odma, istina, odma, znači, tako da sam to donekle pokupio od nje. Živci smo i ona i ja, tu nema greške, imamo taj neki temperament. Ali ona je, recimo, posle očeve smrti uspela kafanu da digne na noge kao nikad niko do tad. Razumeš, ona, žena sama u Mladenburgu, kafana, ludaci, druže, znači, upeglala kafanu, ti sad kad bi ušao tamo ne bi mogao da veru. Da, znači, pa dobro, vidim preko tvojih videa, da. Kapiraš, to je renovirano, to je klima, mi klimu nikad nismo imali, a niko, znaš, nikad se nije žalio, tu su svi ono, ne, dobace, ali koga naš čale u fazonoma, jedi govno, ugradi ti klimu, razumeš, 30 godina im to priča, razumeš, Keva upicanila, pića uvek ima, pazari skoči, sve kako treba, uspela da uštedi, sve neverovatno, tako da mi je Keva živi primjer, ono, tačnije, odnos mog oca prema majici je bio odličan, zato i ja generalno imam dobar odnos prema ženama, uvek sam ih poštovao, uvek sam stajao na njihovu stranu, kad treba, naravno, kad ne treba na bodem ženu, šalim se, ali stvarno sam ono, zaštitički nastrojen prema ženama, stvarno, baš zbog toga što je moj otac prema majci. Vidiš, to je nekako, to je to neko, neko kaže, neformalno obrazovanje, ali nešto što ti nikad otac nije rekao, ej, slušaj, moraš, naravno, tako da budeš, naravno, nego jednostavno ono, to je to. Gledaš i vidiš, je, brate, naš, da. Nema, i... ne znam, da mi kako nema... Kako izgleda svađanje, brate, sa tim severnjacima, znaš, sa Kevo i to? Ali to je ludilo, brate. Keva i ja, kad upadnem u svađu, to je pucanje. A? Da. A se osjeti da je njen mentalitet ili je potpuno poprimila, brate? Ne, osjeti se, da. Ali vidiš, u odnosu na naše rođake, na njenu sestru, to ona je baš ono malo dete, jer poprimila, ipak je ona ovde 40 godina, razumeš, poprimila je i našeg mentaliteta i onda balansira. Inače, sa ovima gore, to je ludilo. Pa šta ti bre jebote, ja kod dete se upišam u krevet kod babe u Slovačkoj, a tamo je... Buras, kod babe kad uđeš, znači baba se kupa 3 puta dnevno, čista parfemi, ljudi od dama, naš ono, da. Kuća kao u Ikeju da si ušao, sve novo, miriše na novo. Češlja, brate, one od tepiha, brate, one. Ludilo, pazi, baš su ono bolesno pedanti, naš, nije čak ni interesantno. Ko beba, ko dete, šta znam, 5-6 godina, upišam se, brate, u krevet, hoće da nas vrate za Srbiju, razumiješ? Ako babe u Ivanči se upišem u kreve, deda puca iz topa. Znači, totalno je dva. Kuronja će, dedinje. Kuronja, idemo, pucanje, odmah upišalo se dete, razumiješ? Sve je to normalno, baba ljubi, ma bre, ludilo. Tako da,
Ja imam malo tog njihovog, ja isto, me ono, sad s Tamarom sam do skoro vodio borbu, ja ustanem, maturio svemu ujutru i odmah palim usisivač. Aurat. Znam, misli koji debil lik. Dok mi ona nije sela i rekla, da li si ti svesna šta ti radiš? Znači, prvo što me imala... Šta ti radiš dete, mora zima, to je ona a sepsol, brate, po podu, kaki padne dudati. Nisam taj kao, aha. Nisam taj kao... Nego, a dobro, prvo dete, znaš, čišćenje veri. Mora sve to, znaš, da bude ono, okej, okay, to. I sad sam digao ruke, sam nam s kuće izgleda, gajba, kao studenti smo, brate, razumete? Jer sam shvatio da, znaš, ne, neću, trošim energiju na to. Da. Inače, to je to, ja u predsjedničkoj kampanji, brate, znači, 3 dana pre izbora, ja usisam kuću. Ne znam. Ja kuću usisam, brate, jer to je to, ceo život zna si, ja treba usim... Kevan me naučila, ja ustanem ujutru, usisam kuću, pa onda ideš, brate, radi šta hoćeš. Dobro, vidi, to su dobri, super, ovaj, to super. Su dobre stvari, znaš, jedino je tu problem preterivanja, tako znaš, ako, ali misli, znaš, to, ne znam, znaš kako, ne to treba preneti na decu, samo kažem ti, ako ih opteretiš, to da, bude. Da, to je to, jeste. Čekaj, a reci mi, pošto se baviš muzikom, si primećivo, brate, neke afinitete matoraca, šta se slušalo kući, znaš, odakle je... Kako ne, Bogos, kako ne. Sve iz kuće, brate. A to. Sve iz kuće. Naravno da ima to da postoji nešto i u detetu. Ti imaš kuće koje su ono, po PS-u, pa dete je problem. Da. Jednostavno je dete tako. Povuklo je neki gen, prade da bio kockar, prodao imanje, taj fazon alkos. Povuklo je gen. Koliko god ga ti, koliko god radio na njemu, koliko ono videlo šta vi radite, da to sve bude ispravno, dete, ako je problem, problem je. Sigurno da. Je tako, razumeš, znaš i sam, postoje, jest, brate. Postoje, nema greške. U mojoj familiji, da, pričao sam ti malo pre. U mojoj familiji, brate, nema, znaš, to je normalno. Ali to je nenormalno. Ali, definitivno da sam slušao, jer Burazer mi je stari 9 godina, ko klinac je svirao bas, još je tad rock'n'roll bio i popularan, 1990-ih, razumeš. I... Pa dobro, i manje mesta su bile realno rock mesta. Tako je, brate, da. Bravo, tako je. Mladenburg je bio baš rock mesto, da, brate, da, baš da. Rock mesto. I tad sam krenuo, Keva kaže ono da sam u dupku bio, znaš ono, kao trčim po kući i kad vidim ZZ Top, brate, na TV-u, ja stanem i ZZ Topcici, tako da, znaš, ono, da. Malih nogu, baš dobru muziku sam čala isto, Whitesnake, ono, ljubite, to kafani su uvek rock'n'roll pušto, nema, da znaš, ne, tako da... Ta ljubav se tad rodila, ono. Mislim, ja sam bukvalno sa 6-7 godina ono, slušao Panteru. Kuneti, Cemetery Gates, majke mi moje. Da. Znači, znam 7 godina Klempa. A dobro, da, Burazer i utjecaj Burazera. Da, kako ne, da. Tako da, ono, definitivno to je... A kad si osvestio uopšte da imaš, ono, afiniteta ka tome da proizvodiš muziku? Četvrti razred sam bio. Krenuli smo, ne, lažno, peti. Početak 5. razreda. Imao sam punk band, bio sam najmlađi, ovi su po 3-4 godine stari od mene, ja sam bio ono frontman, Incident smo se zvali. Bili smo najjači band u gradu, mislim, to je, Boka Bubnjar je dečko ispadao, znači on nije znao da svira bubanja, razumno što je bio baš punk, ali mi smo imali takvu publiku da je to ludilo bilo, znači ono još klinci iz kraja, svi dolaze, ima po 40 klinaca na svirkama, razumeš? Da. Tako da sam ja već sa 5 godina imao prvi javni nastup ispred opštine, to je dan kao opštine u avgustu, gde sam ja sa Čirokanom, brate, pevao 5. razred, razumeš, ono, punk band, privatizacija, kurac vam je donela, privatizacija, Srbija je propala, nema da se ima na YouTube incident privatizacija. Čekaj, 5. razred, to je 10, ali tako, 10 godina. Tako je, brate. To je, znači, 2000-ta. Tako je, 2001-ta, tako, da. Znači, ono, ludilo. To je, eto, prvi moj nastup i onda nakon toga sam skonto da bubanj dobro sviram, da imam talenta za bubanj, krenuo sam sviram bubanj. I posle toga, brate, sam prešao na rep. Mm-hmm. Na što su te neke. A šta te kupilo u repu, brate? Pa. Jer mene, vidi, nisim odmah ti da dam poređenje. Moj najbolji ortak, to je oba ortaka, su bila ludilo zaljubljena u taj rep. I sećam se, znaš, pogotovo što je tom jednom ortaku Ćale radio satelitske antene i ono, bukvalno smo ovde u kraju, da. Znaš, i odmah je krenuo i MTV i sve te neke stvari koje su dolazile veoma jednostavno. I nekako mene to nije kupilo, zato što verovatno, znaš, nije bila ni u mojoj kući toliko šarenolika muzika. Nekako mi deluje da u kućama gde je šarenolika muzika, da ta deca nekako imaju prostor da vide širinu, razumeš me, ono, a da sam ja nekako ometen. To je to. Znaš šta je fora? Ja sam, recimo, ono, Body Count, to ti je, brate, pa možda među prvim, ono,
bendovima The Ice-T koji je reper, ono čuveni, je napravio taj neki spoj metala i repa. I sećam se, to je isto neka nova godina, isto nešto, sve sedam godina si imao, Buddy Count in the House, Univerzalni vojnik je bio za novu godinu, aha, i završna špica je pesma od Buddy Counta. Ja se tu zaljubio i onda Burazir mi je dao kasetu Buddy Counta. Ja sam skontao da onda uz tu metalčinu koju ja kao mi se svidjela, imam i taj kao rap, i tako da sam ja već od tad zgotivio rap, ali sa metalom. Ali kapiraš? Da li te primio rima ili te primio taj beat koji ide? Pa na šta je fora, s obzirom da je beat... Nisi znao engleski kao nešto. S obzirom da je beat kao instrumental, da, ono, da, koji se svira, da, mislim da me taj flow i taj, aha, ne znam, baš sam se zaljubio bio na prvu. Da. I onda sam imao taj period gde sam ono slušao taj crossover mešavinu, što inače sad i sviram, sviram, to je, da, moja najveća ljubav, to mi je omiljena vrsta muzike definitivno, gde sam spojio zapravo rap i metal, da kažeš, hardcore, da, i brate, da sam ja shvatio da ono, ne moram da se delim, kao imam već spojeno nešto, hvala Bogu što su to stvorili. Tako da mi je to ono... Ja kad sam gledao one tvoje klipove gde probate, to je u stvari preko puta Biggs, ali tako, to su ti... To još uvijek je bilo... Jugošpet. Da, da. Ovaj, ja sam vidio, brate, koliko ti energiju, brate, imaš. Brate, to je ludačka energija, jer znaš šta je for, to je takva ljubav, brate, da... Ali ne, znaš kako, to ja nekako povezujem, si nemoj sada se uvrediš pozitivno, stvarno tako mislim. Retki su ljudi koji mogu tu dečačku energiju da zadrže u sebi i posle 30. godine, znaš. Primjer, ja gledam, ja nemam, znaš, jako sam bio veoma... Koje ste gledaš? 85. Znaš, nemoj da me zezaš, bro. Da. Mislio sam da si tipa 89. od 90. Ne, ne, ne. 85, a? Da, ja, i učina generacija, da. Tečice, je, tečice. Da. I znaš, brate, nekako sam bio u fazonu, znaš, strašno sam bio dete koje je bilo nemirno, znaš, nisam, da, da, da. Energičan sam ja i dalje, ali, na primjer, znaš, da, ja, da ti toliku energiju imaš, ne znam, ili si posle tih proba, brate, ono... naše probe se zasnivaju tako što kao da ideš na trening. Pa, to ja sam i doživio sa tako. Sa stvarima, da, i sa preslakom, peškom, da. Kao da smo na svirci. Kamionđija varijanta. Bukvalno kamionđica varijanta. Jer to je, brate, to. Znači, mi sviramo nešto, ja pevam nešto što me radi, brate. Mene to ozbiljno radi. Je. Jer mi smo imali tipa dva mjeseca nešto, nismo imali probu, nismo mogli da se ukačimo, ok, je to normalno da se to dogodi. Ovaj, ja sam tad već ono bio i u kurcu i ovo i ono, i kao, ajde, kao proba, ja sam bio u fazonu, brate, jebo ovaj band, nema to smisla više, znaš, ono, baš sam bio kao, čao, razumeš, kao, da li da dođem na probu, da li da ne dođem probu, znaš, ono, đavo te kopka, šeitan, razumeš, ja odem na probu, matori, ja shvatim u stvari... To je to, brate. To je lek, to je ljubav, to je sreća, brate. Ne, ne. To je to, razumeš, ono. Tako da, ne znam, ne mogu da ti objasnim. Band Kida, sam po sebi kao muzičari, su svi, ono, kompletno od bubnjara do mene, svi su tako dobri, imaju tako dobar neki flow, ali tu energiju koju mi, brate, ispoljavamo na svirkama, to je nešto neverovatno. Pa dobro, to jeste tako, to se, ne znam, pričao sam sa THC kad su mi bili i sa njima sam pričao kao, znaš, sve to u redu kada mi snimimo spot i sve to, ali ti kad, brate, dođeš na živ nastup, brate, znaš. Ali Buraz, vidi sad ovo, ne može da se poradi, brate, matrica i live sviranje. Ma čak i ako je live sviranje pogrešno i nema veze, ne, brate, ne, ali tebe i publika vozi, ma, i sve apsolutno te vozi, ne, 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 brate. Naravno, znaš, da može, brate, da te izvozi. Daleko bilo sad kao ovo je dobro, ovo je loše. Naravno, ne kažem. Ali to prolaženje zvuka kroz tebe kad tu, ma, brate, kaka heroin, kaka, ne znam, ja kokain, ono, brate, ne, da, naš, da. Nema cenu, da skačeš, bre, do plafona, bre, brate. Znaš, ja repujem, derem se, pevam, znači imam melodijske delove i skačem non stop, brate. Znači ono, repujem non stop, retko gde imam ja pauzu. Znači, koja je to, brate, psihodelija, bre? Znači, to je naš ono... Kako kažu oni ovim, kako se zove, ovim takmičenjima, teško je igrati, pevati. Teško je, idi gledaj u razora. Teško je igrati, pevati, brate. Just. Znači ono, džipaš, skačeš, biješ se, znači ludilo. Dobro. Ludilo. Ovaj, ništa, ajde sad, volao bi da, mislim, prežvakana je priča politike i svega toga, da, ali mene zanima šta je bilo... Si uzao pare? ne. Nego mene ovaj, zanima. Znaš što me zanima? Zanima me situacija.
kada ti odlaziš da spavaš, a ortak ti je predložio da izađete na izbore. Znači, mene taj segment zanima, to je sam početak gde on tebi daje ideju i ti, brate, odlaziš da razmišljaš. Da, brate, to je za lokalne izbore. Da, za lokalne. To je prvi susret sa tim. Ali ne znam kako bih ti to objasnio, brate. To nije, znaš šta je fora. I šta je on tebi rekao, brate? Mene je živo interesantno koja je to bila sistem prodaje da on tebi... A ne, uopšte... brate, ajde da podjebavamo ove bura, sad će izbori, daj da napravimo priču, ti si viđeniji Mladenovčanin, znaju te svi, jebote, siđemo, ovo si normalan, brate. Sve to u redu, da. Ajde, odemo se zajebamo, ko što, brate, šta kao ja... Predsjednik da budem, pa kao nećeš da budeš predsjednik, možda ako ti izaberu, ako te ne izaberu, ali ajde da se... Ajde, bura, što da ne, brate. Ali šta je bilo u tebi u toj glavi? Si ne znaš, jer meni neko to da kaže. Ma de, znaš, a de, pa samo ali, se ali, čekalo nešto, brate. Sad se samo čekalo neko ludilo veće da se pravi, razumeš? Da, samo da. Daj nešto, brate. Samo daj neku našu ono... Sa sprdnju, da. Daj neku sprdnju, kao. Tako da onda kad me pitala jedna novina, mislim da je Minja, ona na Senjan, da li je ovo kao ozbiljno ili kao zezanje? Ovo je ozbiljno zezanje. Kapiraš, to su trenutku mi, ovo je ozbiljno zezanje, brate. Ozbiljno zezanje, znaš, kao, stvarno je ozbiljno zezanje. To je kao vrhunac zezanja, brate. Ali ne, ali pazi, da ti kažem, potpuno... Ne znam, pazi, ja sam glasao za evo, odmah ću ti kažem, znaš, ono, ja sam inače lik koji je, ovaj, abstinent i tako dalje, ali tad sam izašao i rekao sam, Buraz je obrnu igricu, game over, rođak je to uradio, brad. Znaš, jesi, i sad sledeće pitanje koje mi nastoje iz ove perspektive, šta misliš da je bilo, jer vidi, i tada sam znao da sa ovim može da se uradi nešto. Ali me interesovalo šta misliš, šta je i da li, u stvari, ajde ovako, da li misliš da je ovo bilo, da je to bilo planski, organizovano, ste vi seli, ta ekipa, ne da neko finansirao, nego da je neko uzeo godinu dana pre izbori, rekao, vidi, pravimo te na taj način, imamo te mehanizme, u smislu marketinga, u smislu svega toga, nemamo lovu, idemo na čistu zajebanciju, ali idemo planski. Znači, planski u tom trenutku se pravi to, radimo sa tim ljudima, pravimo to. Ja mislim se to možda i ne bi desilo. Pa vidi, Burazeru, ne znam da li bi se desilo ili se ne bi desilo, ali mislim da bi bilo dobro. Da. Znaš, mislim, okej, okay, sve opet, kažem ti, to je bio naš freestyle. I to je to, okej, okay, možda ne bi bilo, jer kao to je to. Ali ako bi se sve lepo pripremilo, mislim da bi bilo... Možda, na primjer, da nisi izašao na predsjedničke izbore, nego da, da si se usresredio na Mladenovac. Pa, ili naš. Kao na... A naš što je fora, nije problem bio u meni da se ja usresredim na Mladenovac, nego problem bio u odbornicima, oni nisu ništa radili. Aha. Kapiraš, to je bio problem. Jer postojala ta kao neozbiljna ekipa gde smo mi kreativa i kao ozbiljna, druže, ozbiljne ekipe nigde nije bilo. Naš, stvarno, to je najveći problem bio. Mi smo vukli s ove strane, pravili i mi greške, znači daleko od toga, da. Ja prvi pravio greške i onda to nije imalo, naš, kao, gde ćeš kao na Republiku još kad ne možemo na lokalu da se, znači, nisu bili... A reci mi kad odeš u neku ozbiljnu emisiju, gledao sam, na primjer, tvoje gostovanje na N1, nisu dio bih ona novinarka vama persira, razumeš me, a vi ozbiljni, ja bi crk od smeha, brate. Kako si se iskontrolisao? A nije, tad je bilo ono kod Minje? Pa ne znam sad, na N1, da, ne znam. A to Steva i ja? Da. Aha, kod Maje one. Pa de, bre, šta, bre, pa mislim... Ne, ali neš kako, mislim, pazi, sve to meni jasno, ali vi ste konstantno ozbiljni. Pa zato što smo bili u ulogama. Aha. Razumeš? To je film, brate, mi smo u filmu bili. Čarape, ja sam bio one, u filmu. Kad sam vidio, ja sam bio u filmu, brate, to je to, upadneš u ulogu. Ispadao sam nekad iz uloge, jebi ga, ali uloga, brate, to je to, prihvatiš kao ulogu u filmu, brate, koju si celog života hteo i ja sam živeo 2 godine u filmu. Au, brate. Da, baš, realno. Svakome bi poželao, majke, jes da je napeto, ono, ali svakome bi poželao, treba da vidi i tu stranu života i da proživi to, znaš, jer... Znaš, taj pik od mjesec dana sa Batice iz Mladenburga do najpoznatije ličnosti, realno, u regionu, druže. U regionu, brate, tebe su poredili sa brdo nekih situacija koje su desile i u svetu, dobro, razumeš? Dobro, da, tamo me nije znalo, tamo su me predsjednici znali. Da, sad, znaš, jer su vidjeli u novinama, kapiraš, znaš?
situacija gde ti zna... 100% Putin. Da. 100% je Putin čito. Se ne lažemo, brate. Da, da. Da se kandidovao neki Batin, video moju sliku. Trump isto. Da, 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 da. Razumem, 100%. Tako da sama činjenica da su te neke, ok, zaboravili su na mene, ne biti, ali da su u tom trenutku sigurno, sigurno su, brate, dobili, no, jer... Da, da, da. Sigurno. Jer si, jel, u Daily Mailu izašlo u Washington Postu, to njima stiže na kraljici Elizabeti, ba to stiže, razumeš, Rec. Ono, stiže joj novina na Astal, brate. I ona je videla tamo, pročitala je nešto, videla moju njuškicu, razumeš, i okej, okay, dalje strana, ali videla, bato, videla, razumeš, kapiraš, videla babuna neku na konju i to je to, brate. Tako da sama činjenica, to bi poželeo svima, barem na trenutak, eto, aj, kao, to je to. Da. Dobro, ne bi stvarno ovaj, dalje sve isto. Ostalo je manje više ozbiljno poznato, ali više bih voleo, ako ti naravno želiš da pričamo o tome, o toj posledici i o tome šta se tebi sve izdešavalo, zašto je ona meni zanimljiva, ako sam ja to dobro razumeo, ti si onda u nekom trenutku, jebi ga, moleraj. Da. Znaš, i to je isto jedna stvar u kojoj si me ozbiljno kupio, zato što si pokazao... kako da kažem, da ništa pre svega nije blam raditi, druga stvar da svako mora da krene od negde, znaš, i da je, i to jeste poenta mog podcasta, zato jesi mi zanimljiv kao fenomen i kao čovek, pogotovo što sam se potpuno poistovetio sa tobom, u smislu pratim te i nekako, znaš, kada nekoga pratiš, sad ja ne znam koliko ti imaš toga, ali ja nekako imam osjećaj kao da si mi ortak, znaš, i to je sad taj neki sistem kada ti nekoga ozbiljno pratiš i svaki dan je u tvom telefonu, na tvom kanalu i tako dalje. I onda mi je to bilo strašno zanimljivo što si ti pokazao, znaš, ja sam isto, ja sam radio kao pizza majstor u Botaku, znaš, to, ono. Ja sam živeo tamo u Nevesinskoj. Da. I krenuo sam od, ono, lika koji stavlja masline i paradajz na picu, razumeš, pakuju kutiju i ajmo, razumeš, do toga da radim kao pizza majstor. I to sam radio dve lepe, dve, tri godine i onda sam ušao u privatan biznis, hteo sam. E, zato me interesuje taj segment kada ti od abnormalne popularnosti dolaziš na jednu potpunu anonimnost. Ono. Da, znaš šta je fora? Generalno sam, može se reći da sam, brate, ono, bio od uvek, ček. Smoki, pusti ga, vrej. Sunce. Pusti. Gazi po kablu! Da sam generalno ono skroman uvek u životu bio. I kažete to i kad sam usisavao u kampanji, što je da. Bilo, ne, naš, ja nisam kao, to mi nije bilo moralno, nego to je to, ja to radim i sad nastavljam da radim. Da, znaš, da. Nema tu, brate, sad kao dizanje nosa. Ne, znaš, zovite mi. Znaš, kao... Butlera. Da, Butlera da me usisava tu. Ne, bato, idem po gajbe piće, kupujem za kafanu i dalje, brate. Da, ljudi, čekaju me novinari, ja donosim gajbe iz rode. Kapiraš? Da. To je to. Tako da, generalno, hteo sam nakon svega toga kao način nekog... bega od problema i od toga suočavanja sa samim sobom, hteo sam da nađem sebi neku, ne zanimaciju, nego neki, hteo sam da budem sposoban u ruki, što se kaže, razumeš ono, okej, ja sam bio komunikativan, uvek imao sam sposobnosti i išao sam da radim neke sezonske poslove, ali nikad nisam, želeo sam da se ostvarim kao muškarac, hteo sam da znam, brate, da popravim, brate, bravu, da ovo da mogu da isečem, da napravim ram, da uradim nešto, da vidim oko auta ako nešto treba. Znači, hteo sam te neke stvari da razvijem i onda se krenuo s ortakom i najlakše je bilo za početak krenuo da radim moleraj, kapiraš. I tako sam krenuo iz konta da mogu toga i da zarađujem, brate, i buraziru moj krenem da zarađujem fino od toga, ono, pojavim se ljudima na gajbe, oni ne veruju buraziru kojim je došao, jer to je neki period od 4, 5, 6 meseci nakon. Znači, još je friško, kapiraš? Znaš, ono, ne mogu da veruju da ja pičem... Znači, ja još pičem, uvijek imaš onu kosicu. Još sve, uvijek imam kosicu, ono, brate. I tako da sam ja pičio taj moleraj i naučio sam tu. I krenuo sam da ulazim u taj posao građevine, da kontam šta, kako. I jako sam bio ponosan na sebe. Znaš, naučio sam neki zanat, jebote. Znaš, kao, okej, moleraj. Krenuo sam, posle toga se interesujem da radim u nekoj firmi kao house majstor i ja danas mogu ti popravim šta hoćeš, što se kuće tiče. Uvek ja bacim pogled, ako ja ne mogu, zvaćemo, ali uvek ja sam, dalje vodokotlić, dalje on, znaš. To je to, brate, muškarac treba da zna te osnove, znaš, barem da bude malo u ruke ono sposoban i to je to, da se snađe. Tako da
sam nakon svega toga da možda, da se nije to dogodilo sa Belim i sve to možda ne bi, znaš, ono, da, da. Ne bi razvio tu neku motoriku. Ne, pa vidi, neku... veoma zrelo, znaš, stvarno zrelo za nekog, ono, ajde da kažemo tada momka od koliko, 21 godina? 25 godina. 25. Da, brate, znaš, ja realno do 30. dupe nisam naoriče. A ja, dobro, brate, nikad nije kasno, kapiraš, ja, znaš, ono, ja smatram da sam i ja kasno isto, znaš, ono, počeo, ali nikad nije kasno i to je to, brate. Vidi, bitno je da se kreni. Da, da. Znaš, ono, i stvarno mi je, to mi je neki, ono, jedan od boljih poteza u životu, što sam kao sebi rekao, buraz, osjetio sam se nesposoban. Jak, kao sposoban, mlad, imam vremena, u stvari, kao, šta, druže? I kao, da li ti imaš veći potencijal da budeš ovo, da budeš ono, da uraješ, kao, gde ćeš sad, ideš da radiš molera, evo, dan danas mi to donosi lovu. Jer sam iz tog moleraja shvatio da ne želim ja više štanglu da držim, da peglam, nego sad imam ljude koji rade za mene, napravio sam neku drugu priču, uplivo sam u neke druge priče vezane za građevinu, tako da mi je to samo donio benefit. Ha, viš, to nisam znao, da. Da, to mi je donio benefit. Dobro, doduše, ispratio sam ono da nekad tražiš radnika, da. Sa radnicima radim najviše, brate, baš ono, znači to mi je, ono, sa radnicima sve radim, brate. Znači sve, ono od građevine do, nevam pojma, ne, ugostiteljstva. Ali viš, na primjer, ja sam to dosta pokupio od maturog, pošto je nama Kopenica bila u stanu i on je, na primjer, uvijek imao neke dve radnice koje su radile tu u kopirnici i tako dalje, i on je njih gajio i sećam se, gaj. Gajimo dve radnice. Ali on je, baš hoću to da kažem, taj pristup odnosu ka radniku, i to je nešto što je... meni je bilo dosta strano dok sam bio mlađi. Znaš, ja sam bio odmah tup u glavu, nećeš, mrš u pičku materiju, znaš. Da. I onda kako sam stariji, nekako sve vraćam taj film od toga. I onda sad, na primjer, pravim paralelu tvog Ćaleta sa kafanom i odnos sa ljudima, koliko je to. Jer vidi, raditi danas, pogotovo kada ljudi, znaš, nisu zadovoljni. Znaš, tako nikad je. Nisi zadovoljni, tako nikad je, i daš, znaš, pogotovo danas što je građevina skočila i cene radne snage je skočila, razumeš, plus što... ozbiljni radnici, oni su preko, oni su Norveška, brate. Tako je, ono, tako je, mi naši, uvozimo radnike. Tako je, brate, naš, radi nam neka Indija, Pakistan i... Ja uvozim radnike. imam, brate, imam profile, brate, imam Vijetnamce, braćo, imam Vijetnamce, ako treba nekome, sve rade, brate, ali majke mi, to je to. Da, neverovatno. Sa Vijetnamom sam, to je to. Pa, brate, da. Kapiraš. A naše, recimo, šaljem u Izrael. Da, kapiraš. Da, jer gde stvarno, evo, kunem ti se, znači ono gde... takva je priča da je bukvalno ono, pokušam da stvorimo tog Izraela novu Maltu. To mi je cilj, kapiraš? Jer stvarno su mogućnosti neverovatne dole i napravili smo takvu priču da ljudi rade do jaja posao. Znaš, i mnogo je skeptičnih, mnogo je ono šta je ovo nameštanje. Da. Svako ko je otišao dole, brate, skontao buraziru. Mislim, glupo je reći da smo ga u raj poslali, ali majke mi moje, naš, koji su to poslovi, ono, njima treba radne snage i dobro plaćaju, i poslovi su ono pranje sudova, pranje povrća, voća, pravljenje salata, naš, kao, ništa, druže, ništa. Tako da sam i otvorio taj put ka dole, jedini najveći, to jest jedini problem je taj što na aerodromu ne znaš da li će te vrati ili neće te vrati, jer dole je malo, znaš, kod njih zajebano, ono, mislim, nema hapšenja, nema ništa, samo te vrate, ako im se ne svidiš i to je to, inače sve ostalo. Baš smo napravili dobru priču, baš su dobri uslovi, od vize, stana, sve od satnice, tako da krenuli su već ljudi da se javljaju, odlaze, prolaze nam na aerodromu, svi mi se javljaju u fazonu do ja, znaš. Tako da mi je mnogo drago što s jedne strane, apsolutno da imam benefit od svega toga, znači ne kao dobar čovjek šalje naše u Izrael na iskupljenje, razumeš, na hodočašće. Ne, apsolutno da imam, brate, samo niko, nemam ja ništa od njih, da. Kapiraš, ja ništa od naših radnika ne dobijem, a dobijem firme s kojim poslujem, druže, kapiraš. A pritom dajem šansu mladima da idu dole, plus da vide svet, plus da nauče nešto da rade, da zarade lovu. Mislim, jeste da kao zvuči sad, ja dajem, ali stvarno je ta priča. Pa dobro, vidjeti, kažem da... stvar. Ja imam, imao sam dosta prilike, sad ne da degradiram ljude, ali stvarno da kada radiš sa tom populacijom, primjer, eto, konkretno Jevreja, ti, brate, od njih možeš svašta da naučiš. Apsolutno. I to ozbiljni stvari koje možda naučiš, koje mu ti budu uvredne za ceo život, da vidiš kompletno njihovo razmišljanje. Voleo, ne voleo ih. Apsolutno, ne. Ja ne volim, nema šta da li ih voleo ili ne voleo. Svaki narod moraš da voliš. Pojedince možda ne voliš. Tako je. Jer i među nama postoji stoka. Tako da hoću da kažem,
Ja sam, na primjer, dosta stvari naučio čitajući knjige o njima i generalno izučavajući te neke stvari, jer uvijek mi je bilo čudno zašto su oni bili ugnjetavani toliko kroz vekove. Ali nebitno, nećemo sa tem. Sljedeća tema koju bih volio s tom da obradim jeste, polako privodimo kraju, ali nismo na kraju. sport. To je nešto što stvarno voliš da propagiraš. Sijalica neonka, sijalica neonka. Tvrdim, ne pomerim se. Majmunska priča. Da. To je nekako uvijek, mislim, evo, ja to uvijek vezujem za moje raskide u mladosti, kada sam raskidao s ribama, uvijek, brate, sam išao neko trčanje, neko pražnjenje, jer sam ja previše emotivan lik. Da li sam ja ostavljao ili sam bio ostavljen, brate, za mene to bio... Šta si u horoskopu? Lav. Lav, ti ko moja Tamara, zajebani ste u razvoru, moje, brate. Vi ste emotivniji, brate, ja sam rak. Aha. Kao rakovi su emotivni. Ja sam emotivan, ali, brate, emociju koju ima moja Tamara, to je ludilo. Da, brate. Ja, brate, i što sam stariji, brate. Znaš, koliko mi malo treba da zaplakam. E, ona kona burazirno pravi. Kolo, dečko, nisi zaplakao godinu i po dana, kao. Ja, ono, ode me, razumeš, papričicu, kao. A ja kao, ostavit ću te. A ja, ono, u sebi pakujem sve, razumeš? Ne, daš, i tako da je meni taj sport nekako baš onako ozbiljno... Da, i evo sad baš moram priznam, već duže vreme ne treniram ništa. To je ona fora, oženio sam se jedan detiko, vole mi kurecka. Mada nije, kako je to kod tebe, bre? Pa vidi, evo sad sam nešto malo rame zajebo pre 4 dana pa sam pauzirao, inače šipka radi svaki dan. Mm-hmm. Svaki dan sam na šipkama, ili u košutnjaku, ili u prvom timu dole kod Vuka, ili ispred zgrade, vrate kako kad, ali to je to, na šipkama sam, treniram, upao sam u tu fazu opet da treniram i da mi je lepo, imao sam faze kad nisam trenirao po 5-6 mjeseci, razumeš, mm-hmm, ono, kad sam se oporavljao, ulenio, tako da mislim da je jako bitan faktor trening. Ali ti je i on nekako, barem se ja to tako steka utisak da si rekao u nekim intervjuima, da te taj sport izvukao, brat, kako iz... ne. To, te post političke priče. Kako ne, kako ne. To trčanje, šipke, ajde i bildara, može se reći, je definitivno jedan ventil za bilo kakvu vrstu problema, pogotovo na psihičkoj bazi. Tako da, naš ono, glupo je reći, kao savjet vam je da trenirate. Naravno, mora se trenirati, brate. Najbitno 20 klekova dnevno, 20 klekova dnevno. Šetnje. Bolje, brate, nego, ne. Tako je, bolje nego nula. Tako da, trening, definitivno, ceo život, nema šta, ceo život, trening, ceo život, tarzančina, ono, verem se, skačem, ceo život. A ove džukile, životinje, brate, to je nešto što, i oduševilo život me to. Zato što, eto, ja ti rekao i u poruci, meni ljudi koji ne vole životinje, brate, naravno, su loši ljudi. Otpisati, brate. Bukvalno, brate. Ne, i životinje isto, nema šta, brate, ker, mačka, papagaji, zečevi, sve, brate. Znaš, sve zološki, brate. Da, mora, sad ubili su nas skoro mačora. Još kad odiš u veliku Ivaču, imaćeš, brate, sve, brate. Sad ćemo pričati. Znaš koliko sanjam, brate, o tom. Skoro kad su mi roknuli mačora, ološi, znaš, ono, kao, aj, nećemo da uzimo, ali sad smo uzeli mačkicu jednu, jer mora taj kruh da se zatvori. Mora i mačkica da bude u priči. Znaš, ne može samo kjer. Kako misliš roknuli, brate? A ubio ga neko iz vazdušare, brate, nema, na vidi da kocu gore. Ono, lik breo na garaži, još su ga ljudi znali iz klipova, znaš, Dasa, legende, i sam misli ubio ga neko, brate. Jevat. Ma, beži, brate, evo sad sam se iznimirao. Dobro, nema. Vidio sam, ono, to mi isto neka naša zajednička crta, pošto evo ja sređujem te čortanovce i stvarno bežim u prirodu svakog trenutka. Bežimo, ono, na selo. Selo, da. Kakve ti ideje, brate? Ajde, odaj tajnu. Pa vidim, znaš što je... Pošto si izbacio samo jedan vlog. Da, krenuo sam, da, kosio, ono, ima hektar u komadu u Ivanđi. Udo, ja. Da, lepo, Salašić parcela. Može, lepa, brate. Lepa parcela, burazus. I krenuo sam da kopam, iskopo sam jamu za poljaka. I onda je krenule vrućinčine, one već i kad sam ja radio su bile ozbiljne vrućine, ali ne tako kao sad. I onda sam stao, treba da kupim građu da napravim taj WC, sad ću bukvalno kad ovo zahladi, odmah idem tamo, brate, da to rešim. I bio sam u fazonu, polako ću, neću ništa forsiram, ima vremena, brate. I financijice neke kad budu uletale, malo po malo. A šta ti ideja? Da praviš neki salaščić ili... Ideja mi je da osposobim tamo da mogu prvenstveno da dođem s ekipom da provedem ceo dan. Pa onda polakice, brate, sljedeće godine da se ono napravi i kuća, brvnarica, pošto ima blatnjara, ta mora da se renovira. Da. Nju ćemo renovirati, čisto da je ne rušimo jer je stara 200 godina, razumeš, greo te. Ali treba napraviti neku drvenu kućicu, ali to otno potom. Više onako da imate neka vikend blejica, znaš, da bude ono. Čekaj, uzmi, popi divnu vodu,
E, da, divna voda. Čekaj, ti sipam još malo, brate. Znaš, divna voda je stvarno divna. Brate, imam u kancelariji stvarno, aparat. Da. Ali moj je lepši, moj crn. Pa, e, sad, nije, brate, moj je lepši. Ne, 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 moj je lepši. Dobro, ne, tvoj se uklapa ovde, moj se uklapa tamo. Ama, da. Ali, evo ga, odnos ljudima, evo ga, evo ga. Ali, realno. Da oboje budemo zajedno. Znaš, ne, znaš, iskreno, moj se zove dizajn uklapa. To su ti testosteroni, moj veći, moj bolji. Ali dobro, tvoj tebi bolje stoji. Da, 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 da. E, viš, kad smo kod te teme, dobro si me podsjetio, brate, imam jednu priču koja se potpuno poklapa sa apsolutno istom pričom iz Gorane. Ostao sam sam gajbi, brate. I matorci negde otišli i prazna gajba, ja orta kaže, brate, dogovorio sam se sa ribom jednom, ona će dovede drugaricu, dopisao se s njom, cool riba, ja rekao, dobro, i sad ja, znaš, kontam, on je onako košarka šlep, brate, doveće neke dobre ribe, brate, znaš. I slušaj sad ovo, brate, ja se vraćam, išao sam tada na vožnju, brate, i vraćam se, Dva gestanca ulaze, brate. Ne, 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 ja sam ja dao ključeve, brate. Razumeš da on lepo tu, pošto ja neću biti tu, izvoli, uđi. Znaš, ulazim ja, gajbi. Oni mi otvorili čokoladu 300 grama, a ja, brate, tada, u to vreme, kad ti dam čokoladu, ja moram, brate, ili si prepička, brate, ili te mnogo volim, brate. I, brate, ništa, brate, pazi, znači, stvarno ne volim da pričam ružno o ženama, ali brate, dobro, nije moje, nekom bi se to svidjelo, ali meni se to nije uopšte dopala ta priča, ni njemu, razumeš? Nekako mi to ispratimo i sad slušaj njegov izgovor. Kaže njegov prijatelju, brate, što nisi pobegao, brate? Znaš kao, šta ako ste? Realno, brate. Kaže, došle su mi s leđa. Da, bio je napad s leđa. Da, i odmah se, i sad kad sam gledao taj klip, brate, Gorane, mislim, sad, i da, kad da, sam ga gledao, klempavi koji... Uvijek moraju, brate, dve neke skurle da budu, razumeš, ono, ne, si... Tako da sam se ono setio te priče, to, ono, kao, mora, brate, mora, mora, kao, mora. Njegov izgovor kao, brate, prišli mi sleđa. Napale sleđa, druže, brate. Znaš, kao, jer, ja kažem, brate, kako nisi tražio sliku? A on je lik koji, brate, na poruke može sve, brate. Znači, on na poruke, na SMS... Samo da ima puls. Samo da ima pulsić, brato. Ne, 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 ne u tom smislu, nego on na SMS, ona njemu šalje slike, to je srani, šalje mu slike, brate. On bukvalno, kad dođe sa ribom da se nađe, on samo skine gaće, brate. I to je to, brate. Znači, ja, brate, ono, kao, brate, kako rekao. Da, da, ali ne bi. Htio sam da te pitam... Sada evo, kraj je našeg, obično pred kraj, stvarno malo ozbiljim celu priču, jer volio bi da dam poentu baš ono zašto sam ja tebe danas zvao. Htio sam da vidim koliko ti radiš na sebi u tom nekom smislu, koliko uopšte imaš svest o tome, šta je sve potrebno u današnje vreme da bi mi mogli kao neki influenceri ili ajde da iskoristim našu reč, uticajni ljudi, da stvarno radimo na tome, da radimo kvalitetno i da tu našu zajednicu okupimo evo, i ovim načinom što si došao kod mene, da jednostavno i mojim kanalom i tvojim kanalom šaljemo tu poruku, je ljudi, postoje i dobre priče na ovim društvenim mrežama, nije sve bla, iako iskreno ja ne volim da osuđujem, zato što bilo ko nešto radi, okej. Okay. Da li postoji opravdanje što da li to radi loše ili ne radi dobro, ili da li radi dobro ili ne radi dobro, on je uložio ozbiljan rad i trud. I mislim da to malo ljudi može da vidi. Ali da ne bi ja držao kelu o tome, milion puta sam o tome pričao, interesuje me tvoj pogled na celu tu priču i koliko uopšte možeš da hendluješ svoj privatan život od toga koje ti, ajde sad da kažemo, neko fokus opredeljenja, to je baš to, da imaš uticaj i da širiš dobru priču. Pa znaš šta je fora? Što, da, to, lepo si naglasio da osuda ne dolazi nikako u obzir. Bez obzira svidelo se nama nešto ili ne, opet treba pogledati s neke druge strane što kažeš, uloženo je truda, okej, drugačije rasto ima, drugačije razmišljanje, okej, možda samo kažeš sranje, to možda je glupo što to neko radi, jebi ga, nije okej, ali to je to. Nema, nek uzme neko i nek objavi jedan video nedeljno pa da ga vidim koliko mu vremena tako treba. Tako je, tako je, tako je. Pa vidi, na što je fora, ja generalno sam, koliko sam zatvoren, toliko sam i otvoren, znaš, nije... Pokušavam da kažem ti kroz kanal, bukvalno kanališem to što sam ja i što ja, o čemu ja razmišljam, što ja osjećam. I drugar me zvao nakon tog klipa vezano za anksioznost, rekao, brate, gde se otvaraš pred ljudima, on je ono ulica, bata. Znaš da ljudi slabosti kad vide, ja kažem, znam neki, ali boli me baš djoka, razumeš, ono, to sam ja, brate, ako hoće neko da iskoriste, ne znam kako može da iskoriste, neka iskoristi, razumeš. Ja sam imao potrebu da se otvorim i da govorim o tome, brate, jer mislim da...
da je potrebno pričati o tome, brate. Ako sam petoro ljudi uspeo da taknem, ja sam uradio posao. Taj fazon, brate, znači mislim da je... I daj Bože da podstaknem još neko koje sa moje ove strane, koje isto neki influencer, šta god, da i on krene nekim temama da se bave. Ne znam što ima još hiljadu nekih tema, jebote, naš ono, mislim... Nisam doživio, ali poznajem ljudi koji su doživjeli i zlostavljanje seksualno i to. Znaš, treba se priča o tim temama, treba otvoreno se govori, da se vidi malo s druge strane, mnogo se osuđuju ljudi. Kapiraš, ono, osuđuju se ljudi koji imaju anksioznost, koji nisu apsolutno ništa krivi, razumeš, kao ni ovi koji su zlostavljani. Tako da treba malo da se više bacimo na tu neku, na to neko socijalno, ne znam kako bi ga nazvao, ali socijalno razvijanje je razvijanje socijalne inteligencije prosto, brate. Da, razumeš, ja mogu govorim o tome jer sam odrastao u kafani i ako mogu da kažem sebe sam glup kod dupe i da nisam inteligenta, ali socijalnu inteligenciju imam, druže, znači ono, to je jedina stvar za prva kojom... društvena mreža je kafana, brate. Taj fazon, ulica i kafana. Za to mogu da kažem, Buraziru, ono iskreno kažem, za to sam potpuno siguran da... Fakultet. Da razumeš fakultet. Za ovo ostalo mogu kažem, brate, znaš, nisam ti ja baš toliko pametan, nisam ti... Najiskrenije, kapiraš ono, okej, neko će me razuveri i kaže, pa vidiš što je drugačije, pa onda ja kao shvatim, dobro, da, jebate, nije baš da sam i glup. Ali za ovo mogu da kažem. I onda bih voleo da sve to prenesem na druge, na publiku, pošto je publika moja od 18 do 35, da krenu malo da pale, brate, vijugice, kapiraš? Javio mi se jedan klinac koji je bio u Radovcima, razumeš, koji mi je ovoliku poruku sastavio da je skontao da to nije dobro, da on želi da izađe iz svega toga, razumeš? Ja sam onda se dopisivao sa klincem i on je posle nekog vremena izašao iz cele priče. Znaš koliko dobra priča, brate, jer je klinac hvatio drugu stranu koju sam ja pričao, da ako si mangup ne znači da ti treba budeš baraba neka ili da budeš đubre, kapiraš, da budeš neobrazovan, da budeš glup kod dupe. Nije to mangup, razumeš, ono, to je pogrešno viđenje mangupa, nego naš ono i odnos prema ženama i odnos prema generalno prema ljudima, tolerancija prema pederima, prema ovim, naš prema crncima, prema ciganima, kome god, naš. Malo ko priča o tim stvarima otvoreno. Ja namjerno kažem cigani jer sam ja odrasto s njima, druže. Tako i to je to, oni su moja braća cigani, ja ih zovem cigani i oni vole kad ih ja zovem cigani. Ja sam paštetu ko beba s njima u parku, brate. Da. I to je to, razumeš. Tak, da, želeo bi da neko drugi također može kaže cigani, a da misli sve najbolje. Da. Razumeš, a da ne kaže cigan šture, kao, znaš. Čak i kad ono, koja si ti cigan štura, razumeš, bukvalno sa Eldije mali, nisam ga video 10 godina, izrastao u ovoliko ciganšturu, razumiješ, koja si ti zilara, znaš, to je to, on zna da ga ja gotivim, brate, razumeš, i to je to, tako da, eto, to je moje neko, ono, znači, dajte sebe, brate, ono, dajte sebe, budite iskreni, otvoreni, brate, čak i kad ste slabi, otvori se, brate, svi smo mi slabi nekad, razumeš, ono, neće komentar će, brate, da ti pomogne, znaš, koliko komentara je tamo bilo, koji su kao bili u fazonu, da daju neki konstruktivni odgovor na moje to, znaš, tako da postoji ta interakcija neka, treba otvoreni budemo, ne treba toliko da, naravno treba postoji malo i šminkice, okej, okay, sama činjenica si s ove strane, mora malo neke šminke da bude pakovanje, neko bi to bilo sve kako treba, ali u određenim granicama, ali treba biti otvoren, treba biti to što jesi, brate. Apsolutno. Apsolutno. Na čemu, ovaj, da, sad samo da dam malo digresiju, kad si rekao komentari, to, ja sam dobio, nevjerovat, super ti je podcast, samo se molim, to ošišaj. Ali brate, razumeš? Da. To, materi, samo ti super, sve ako ošišaj se, znači, molim te. To je to. Reci mi, ovaj, da li, na čemu sad, ono, učiš, ono, u smislu, šta ti je najveća ta neka enigma oko svega ovoga, oko tih društvenih mreža i svega toga? Ali imaš TikTok, brate, imaš? E, imam, skoro sam ga napravio, brate. Napravio sam ga i evo već 40.000 imam na TikToku, razumiješ? Da, krenuo sam one sinkronizacije da kačim. To ti je do jaja, da. Dobro je, brate, ubo sam ga, ne radi niko. Da. To ceo život radim, sad sam ga samo preneo na video, razumeš, ono. TikTok, ali ga ne listam, ono je sodomica. Kake glave, buras. Ono je baš sodom. A vidi, da ti kažem, meni, ja to baš sam nekoliko puta rekao, to ti je samo prvo 2-3 mjeseca. Znaš, dok te algoritam ne uhvati. Ej, bravo, ja vidim već sad kreće malo više sport. Ja krećem se ono. Meni, ono, kad su krenuli oni, znaš, klinci, youtuberi, ono, rođače. I ja sam samo bio uporan,
Jer sam sve negde sam to zakačio. To sam negde zakačio, brate, da, da kao, znaš, je potrebno vreme. Ali kad te ukači, ja mislim da oni imaju najbolji algoritam. Ali nebitno je sada, ne davimo oko toga. Interesuje me, šta ti je sada u tom poslovanju? Jer generalno, znaš, ono, kada mi dođe neko ko se bavi sličnim poslovima, ja kažem, o, ovo je moj podcast, mogu pričati šta ja hoću, da li nekog zanimali me. Ovaj, interesuje me, kako ti vidiš neki napredak svega toga, znaš, ono, gde idemo? Da li uopšte vidiš neku perspektivu, šta će se desiti, da li će TV otići u neki underground kao što je sad trenutno radio, a ono, mi ćemo isplivati kao... Definitivno, definitivno da će se to dogoditi. Mislim, definitivno je baš, da. Definitivno, da. Druže, razumeš, ali ide ka tome. Ja TV svakako nemam i ne gledam ga već 10 godina, druže, nemam da. TV, nemam TV u kući, kapiraš. A ovo, brate, ovo može biti ozbiljna alternativa za televiziju i ne znam kako će uticati na nas, da li će to biti, ali sama činjenica da će to biti alternativa za televizor, znači da je sranje. Jer aha. TV je sranje, realno, mislim, znaš kao... Znaš šta, ja jedino o čemu razmišljam, šta će se desiti onog trenutka kada sve firme i svi sponzori shvate da im je bolje da, brate, se reklamiraju kod Ljubičike, nego, brate, da plaćaju 250.000 reklamu. I dalje TV, TV. Ne, slažem se, ali pričamo o tome kada dođe ta situacija i kada u ceo ovaj naš kanal uleti ta količina love. Tako je, kad utrči lova, bać, ali bilo bi lepo se to dogodi. Ne, naravno, ali hoću kažem, koliko ćemo mi uspeti da se snađemo u svemu tome. Pa, brate, to je do nas. Znaš, ne mogu ni sebe nešto da zamislim sad u nekih, ne znam, 5-6 godina, ali verujem da iako, pošto mi, kažem ti, primarno ovo što radim sa radnicima, što se cimam baš sa Vijetnamom i to sve, da mi je to neko primarno vijetnamska veza. Novi Rambo. Teča Rambo, razumeš? Teča Rambo. Novi kanal, Teča Rambo. Teča Rambo, brate. Ljubi čikaj Teča Rambo, brate. Ono, direkt iz Vijetnama, brate. To su te. Vijet Kong, brate. Ali kao, znaš, ovamo kao u Vijetnamu što radiš. Šta bre, budalo jedno. Znaš, kao i vam u Izraelu, ali bez zezanja, razumeš, to mi je to, primer, od toga dobro. Želim da napravim ozbiljnu priču, ali ne želim da gasim YouTube. I nema, dalje, brate, radiš stvarno dobro stvar, brate. Pa tom ceo život radim, brate, ne želim da ga, znaš, ono, daj Bože da ostvarim ozbiljne neke profite s ove strane, da se ozbiljno obezbedim, što mi je cilj, u jednu ruku, ali ovom je moj život. To ne znam, znaš kako, brate, sad kad si rekao tog klinca što si ga, znaš, nekako meni delo je da je to ozbiljna motivacija suština. I da je to, brate, ono ne može da zameni pare, brate. Ina, to ti pričam, jebo da. Sve ovo da. Ali ne može od ovog da se živi. Ne može od suštine da se živi, brate. Tako da, uvek, znači, nešto sa strane, nešto da može da ti daje motivaciju i da se osjetiš slobodnim, da bi mogao celog sebe da daš. Jer ako si ti, mislim, ne kažem da treba novac da te usreći, ali realno gledano neku vrstu bezbednosti ti pruža. Apsolutno, bili bi licemerni kad bi govorili absolutno. Tako da, i pritom bi ti oslobodilo i vreme, razumeš? Mislim, ako bi napravio takvu priču da imaš više slobodnog vremena, i onda bi mogao se posvetiš više ovome. Ne zbog profita, već zbog suštine. Suštine, da. To. Bataća. Ćao, mnogo ti hvala, brate. Hvala tebi, brate. Ovaj, stvarno mi je prijelo i super, znao sam da će da bude ovaj razgovor. Malo sam se, kažem ti, plašio. Ma ja. Ovaj, ali dobro, ovaj, kažem ti, mislim smo napravili super priču. Meni je baš prijelo. Smoki nam nije mnogo smetao, ko zna, možda mi je tamo po Kenju nešto. Nije, nema veze. Nema šanse da su sere, nema šanse. Šalim se. Trpi bata, znači, dva dana. Evo ga, leži dole. Šalim se. Ovaj, kako se zove, tako da to baš ti hvala. Ništa, ljudi, vidimo se sledeći. Ćao, braćo, živi bili.